I dobrodošli još jedan snimak. Ja sam Nexen, to jest ova jedna atraktivna plavuša, a Veseli je ovaj jedan manje atraktivan muškarac. Jeste opaki momak i igramo GTA San Andreas multiplayer. Samo ovo nije Samp, ovo je MTA. GTA MTA. To je kao bolja verzija Sampa, koliko sam razumio. E, provadite me neki lik. Okej, okay. Ajmo. Ufa, si živ? Ne. Si umro? Da, ali znam gdje si pa ću da dođem kod tebe na motor. Okej, okay, ajde dođi časno do mene na motoru pa da se odvezemo do... do nekog... može. To, uživaj u vožnju. Oh shit, what the fuck? Bio nas ljubo. Čime nas ubio ovaj lik? U, ja ulazim u helikopter. Ja sam ušao u helikopter, ne interesuje me ništa. A helikopter gori, ja bežim. Da. A daj. Wow. Okej, okay, ovo je odličan intro bio. Da. Bolje nije mogao biti. Okej, okay, hoćeš da ovdje stvorimo motore negdje i da se vozimo kad smo već u centru ili... Ne, ja sam otišao već. Gdje si otišao da dođem do tebe časom? Malo severnije od onog prvog grada. Ufa! Aj gore desno načisto je dobro. Kako ljudi? Gore desno načisto, može. Vidiš, stojim gore na mapi, ja. Da, da. E kako dobio ovaj RPG? Weapon? Ne znam, nađu. Probali smo dodamo sebi oružje, ali nešto neće da dozvoli da uzmemo oružje. Nema veze, zato što imamo vozila. I sad opet bih morao da obojim svoj motor. Ali neću ga bojiti, ne bude ovako. Pazi, gdje držiš te. A gledaj kako lebdiš iznad mene, bukvalno. Okej, okay, kuda ćemo? Kuda idemo? Ti vodiš. Da li mogu ja sve sa tobom da se teleportujem pred sa mapom sad? Možeš. Sve sa motora. Šta sad kad ih kliknu negdje na mapi da odemo, on bi nas prebacio. Da. Okej, okay, gdje ćemo? Map. Idemo u groove, ako hoćeš. Nemam, evo ga map, okej. Okay. Groove Street, jel? Mhm. To bi ovuda negdje, nisam 100% siguran gdje je. A ja ću nas teleportiti. Evo, pod prilike. Dobro. Gledaj što sam uboja. Gledaj kako si uboja. Ovdje nema ljudi, ajmo kaj vozim ka ljudima, vidim ih tamo na mapi. Moramo da nabavimo neko... Levo, rampa. To. Oh shit. Zaustavi se na sekund. Što, hoću propijem, ali? Traži da namestiš neku opciju. Koju? F1 i fall off bike treba da ti bude neštiklirano. F1, fall off bike, gdje piše? Fall off bike. Šta to znači? Neštiklirano, pa da možda dižeš na zadnjaka, ako ti je neštiklirano, možda dižeš na zadnjaka koliko hoćeš. Šta, ne mogu opadnat s motora? Ne. Mogu li da spopeljem na onu okruglu zgradu? Ako ne možemo da padnemo odatle, ajde skočimo sa zgrade gore. Ajde. Yeah, to sam stalno radio ono kad sam igrao GTA, kad sam bio manji ono. Odem gore, znaš, i ukucam ono True Grime ili kako se zove, onaj džubretarski kamion stvori. To je to. I onda sa njim skočimo do zgrade. Izgleda da ne možemo. Poop. Ajde probamo da stignemo ali gore sa možemo da se teleportujemo. Ne, možemo da se teleportujemo na samu zgradu ako baš dobro ubodemo, ne. Probaj, ajde, jel može? Ne može sa jetpackom, to znam. A probaj da se teleportuješ, pa mi reci da li može. Mirama. Može li? Ne može da se zoomirama. Ne može da se zoomira, a može li da se teleportuješ? Imamo koordinate, tako da kad bismo znali tačne koordinate, mogli bismo da se teleportujemo, jebi ga. Evo ja ću probam. Da li sam uspeo? Negdje si otišao daleko. Nemam pojma gdje sam. Shit. A znam gdje sam, znaš gdje sam. A čekaj, nisam, joj, gle šta sam radio koji sam debil, nisam, ja sam zaboravio mapu, kliknu totalno 10 stvar. Čudna mi ova mapa, tu Veseli, vidim, okej. Okay. Mislim da je, mislim da je ovo zgrada. Okej, teleportovao sam se na neku zgradu, to nije ona da, zgrada. Da, baš iza. Ali ne veze, možeš i da dođeš do mene sad. Mogu, ajde. Čekaj. Da li može odavde možda jetpack yeah. Možda gore? Ne može, probao sam. Ajde, siđi. Fuck you, fuck you! Što si išao? Neću da me ti voziš. Da sam sebi da napravim vozila. Ajde pa da skačemo, napravimo montažu kao cool, onda skačemo bojice. Super GT, na primjer. Oh, fuck, izvini. Okej, ajde, si spreman? Ajde. Yeah, like a boss falling from a... To ti je to, bre, Hollywood kvalitet. Aj, prati.
Prati. Čekaj, skrko mi se auto, moram novi da nabavim. E daj, a šta, jel mogu i dalje da se slupaju ovaj... Oh fuck. Ajmo u ovom pravcu, vamo ima ljudi, nema pizla. Ajde. Ćemo da se uglavimo u gomilu ljudi da... To je zanimljivije. Ej, možda najdemo no... E, znaš da ima oružje? Joj, znam da ima oružje. Nek si igrao na ovom serveru dok sam ja malo dremo. Igrao, podigrao, porazumevaš. Ušao čisto da vidi. Pošto prvi put upalijem te izabrao nasumic ovaj server. Ideš li? Čekaj, ne umem nešto da vozim tako dobro. Se neko... Neko da... Kako se kaže ovaj... Fuck, ne mogu sjeti kada kaže šta reći. Gonna get sick from my driving because I let him on sve strane. A daj, kaži da li ćeš da skreneš ili ne, ja krenem. Trolololo. Čoče mi... Fuck you, Nex. Ne znam nija da li ćeš skrenem, to je problem. Oh fuck. Viš, ovdje sam teo da skrenem, a sam udario u zid. E sad problem je kad su ovako svi zgurani tamo na mapi u daljini, nemaš pojma gdje su u stvari. Da. Ali nema veze, ja idem kao ovoj gomili. Ka gomili likova tamo. Wow. Znaš otkad nisam GTA igrao, čoče. Ja sam igrao baš skoro s nekim likovima, ovaj je multiplayer. Šta, baš MTA? Baš MTA, da. Ne, ovo mi djeluje kao neka igrica koju bih mogao odigram onako kad se smaram. Da, ali kad baš imaš ono društvo da igraš, inače... Nije ni ovo zanimljivo kad igraš sam. Ja kad sam bio mlađi, ono nisam imao internet, bukvalno je bilo ono dosadno mi je upalim San Andreas da se zajebam. E znaš, i sad... Ovo još multiplayer što je, tako da eto. Ja ranije nisam igrao sam, u suštini... Jesam probao jedan samp, ali davno i sad... Nije mi se nešto mnogo dopao, samp je dosta komplikovaniji čini mi se od... Da, MTA. Od MTA. MTA sad što sam probao, stvarno prosto program deluje. Onako, ja. Jednostavan. Oh shit, ovdje ima tank. Ne, seri. Okej, moj. Fuck, kako se ulazi u tank? Gdje je tank? Oh fuck. Nešto mu se dešava iz kakuće. Okej, okay, oh fuck. Oh fuck! Neko se teleportao u tanku do nas. Beži. Oh fuck, beži. Oh shit, teleportao se u tanku do nas. Beži. Oh god, no, okej, okay, to ne funkcioniše kako sam očekivao. Okej, okay, mi smo najveći GTA noobovi, znači. Ali nema ga u tanku. Da, otišao je. Ja ću opravno dođem u tanka, da. Oh shit, to nisam planirala da uradim. Planirala zato što sam ženski model, ne zato što sam gej. Okej, ne mogu dođem u tank. Jebik. Mogu da popravim beš motor, ono idem ovako i repair. Što znači flip, šta mu radi flip? Ne znam, nije bitno. Ajde se teleportujemo na neku... Evo ga neko levo. Ajde se udružimo i da gubimo. Ajde, valjda. Kad ono ima dva, ima ono kao RPG ovo nas. Čekaj, gdje je? The fuck, gdje je? Možda da leti. Da leti, da, to sam pomislio, možda leti. O! Hoćemo mi da letimo? Neko je pao ovdje blizu. Iskočio iz aviona. Evo ga još neko leti. Neko definitivno leti, gore, neko definitivno leti. Ajde, da otvoriš mapu, da odemo na jedan aerodrom, da i mi malo letimo. Dobra ideja. Mapa, gdje je aerodrom, tačno. Ili... Uzet ćemo ipak između ovog... Između... ovog klasičnog grada i ovog Las Vegas ima jedan putić, teleportao sam se tu, tako da ćemo... Vidim te, evo dolazim tamo. Da li dolazim tamo? Ne dolazim tamo još, čekaj. Evo me. Ja uzmem... Hrvatsku. Des. Na sred mosta, jeli? Da. Ne, helikopter, zajedno sam se. A izaberi bilo šta, i umeš li da voziš ti? Stop, umem. E, okej, okay, ti onda vozi, pošto... Čekaj, ali može u dvoje? Kaže Miloš da ne može. Ajde daj onda ja da vozim. Može, ja mislim će... ovo. Oh, fuck. Okej. <Okay. laughs> Si siguran da mogu duđen, zašto ovo ovako bouncuje? Kako se ulazi u ovo? Otkud znam, aj probaj da uđeš. E, taj možda može, taj bi trebao da može. Čekaj, G.
Gdje, tako gurni facu, uopšte ne kontroliš, sama hoda. Ne, idi oko, treba da ode oko krila, oko njegovog desnog krila. E, ono, to ono. Bravo, gurni facu u... E, tu da probaj sada uđeš. Oh my god. Uđi u glupi avion. Joj bože, čekaj, kući, stani. Ne znam. Čekaj, daj pusti mene, evo uša, aj uđi ti. Aj uđi ti, jel ne može? Može, može. Ajde uđi ako može, ako ne može ja ću probam da poletim, to će biti zanimljivo vidjeti koliko ću... Ne, znam zašto. Fuck you. Ajde, jel beša na strelice? O... Šta bi to, krenuo si tuđiš? Tran na odgura malo avion. A, odgura ga mačica, e to, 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 ajde, ajde. Op, o, o, izvini, a. A. Proj sad. Gej. Ubi se ovaj moj paćenih. Ajde čekaj, ja ću sam sebi napraviti jedan, pa polećemo jedan za drugim ako hoćeš. A, sad ne znam kako se poleće tačno. Na šta se diže avion gore? A, fuck. Ohohoho, da vidim dobro si prošao. Fuck. Okej, okej, avioni nisu za nas očigledno. Ne. Ja ću probati još jednom sa drugim avionom za svaki slučaj. Onaj stunt plane, to sam čovječe znao da vozim nekad. Ja tu i dalje znam da vozim. U, gdje si nekse. Create aircraft stunt plane. Šta je stunt plane od ovih ovdje? Jel piše baš stunt plane? Piše, okay, da. Plane. Close. I rozi. Taman. Iš. Okej, okay, ajde ti polećem. Prvi. Okej, okay, a našta ga dižem gore? Na dole, ja mislim. Fuck. Shit. Na gore je, u stvari je na gore. Ne znam kakve su meni opcije. Ili na dole, nisam siguran. U svakom slučaju ja letim, ti probaj da se stvoriš na meni ako možeš. Okej, ovo loše bilo. I ti si malo poginao, a? Ali da vidiš na kakav način to će bude dobra fora u snitu. Ajde, gdje se stvaramo na mapi? Na istom onom mjestu, sad ćemo da nabavimo neko drugo vozilo. Tamo gdje smo sad bili, okej. Dobro, na našem mostu, to je naš most. Ne to. Imalo je dobro ime. Ajde, se trkamo sa nečim nešto. Ajde, ima jedno dobro vozilo za koje znam. Idem SUVs i to je... What? Što imam mod za ovo? Šta radiš? Imam neke modove silne. Kakve modove? Evo ćemo u golfu da trkamo. Ajmo nekim cool kolima da se trkamo. Aj u golfu, to su kao cool na primjer golf. Aj dođi, ode gdje sam ja. Gdje si ti? Na mostu našem ovdje. Aha, ti si malo napredan, okej. Okay. Za malo u vodu da se teleportujem. Ja sviđa mi se ova fora što ovo menja boje, to mi se sviđa. Posjeća me na Movie Maker, onaj stari, onaj efekt. Da. Čekaj, gdje si nestao to? Evo, dolazim iza tebe, morao sam da se popnem uz petlju. Aha, vidim, okej. Okay. Ono, napravim golf, Pepsi znak, sem. Ja valjali Pepsi znak. Golf, okej. Okay. Evo, tebi jedan, ja ću još jedan napravim, da ne moramo da tražimo. Ajde, napraviš. Kako se trkamo, šta ćemo radimo? Prvo ćemo da pimpujemo golfa. Kako? Imaš tamo gdje, otprilike gdje su colors, imaš i upgrade. Upgrades, u redu, upgrades. Šta ide? Ne radi upgrades. Onda ću da probam... shit, color, paint job, nije paint job. Trebalo bi da imamo upgrades. Trebali bi da imamo, ne znam zašto nemamo, ne znam, samo mu promijeni boju. Yes. Yeah. Okej, okay. Ajde, ja se trkamo ovako. Čekaj ga popravim. Oh fuck, to nisam planirao. Odakle se trkamo, dakle, ćemo ovako... Svako po traku, a? Aha, okay. Ti sa te strane pa do kraja tamo negde. Da pojene. Vidim na mapi otprilike. Ajde, odredi dok. Pa do kraja, da, dok ne uđemo baš u grad. I na okay. Prvo skretanje iz 3, 4, okej, ono drži kao... A, čekaj, stavim, vrati se. A, da potpišemo, a? Okej.
Ne, gola kao, 3, 4, sad. Ajde, ajde, kreni, kreni, kreni. Ajde. A, imao si head start, moj. Ne veze. Nema veze. Ti imaš prepreke na putu. Moj auto je lepši bar, zbog toga sam ja pobegio. Aj, nastavi u grad kad uletimo, nema veze. Okej. Okay. Čudo, nema ljudi u ovom gradu, mislim, očekivao bih više ljudi ovdje u Las Vegasu. Dobre, čuti, nek se ne baksuzire. E, tu smo nekde. Ovo bi ja gledam na put, ona neko se stvori. Na osnovu čega se ovdje određuje koje... Uuu, se ima na play, a? Hollywood kvalitet, bre. Da. Kako su to trke, a? A? Kao sa... Pfff! To neću da popravim. Idemo. E, ne, pa ja nisam oštetio kola, pošto ovo je golf. Da, to sam htio da istestiram, znači... Okej. Okay. E, ovo već se protivi svim zakonima fizike. Si vidio šta se desilo? Ne. Dođe ovdje da sam ja, vidiš ove kao ogradice. Mislim, proći ćeš pored ovih ogradica. Očekivao bi da auto jedno... E, to se desilo sam što sam se prevrnuo nazad još više. Onako, očekivao bi... Čekaj, hoćeš šta još ima od kola? Šta ima još od kola? Create, šta je dobar auto? Koji je dobar onako auto? Kamet, to je dobar auto. Ne, bul, ima li bullet? Ima. E, bullet. Bullet mi je bio omiljeni auto kad sam... Bio dete kad sam igrao, to se sjećam. Oboj svog bulleta. Naravno. Okej, dobar. U stvari, hoću da promenim onu drugu boju. Volim one linijice kao... Color 2 i headlights nego budu. To. Ajde, uzmi ti neki bullet, znaš što vidim. Ovo, jedan, ovo... I da vidim u kom pravcu su svi ljudi, hoću da idem da su ljudi. Bez veze, samo nas dvojica se vozimo. Svi ljudi su ovamo, načisto. Može li da se stavi waypoint? Ne može. Što mi ne radi Color 2? Evo ga. Moj ovaj epic auto. Aj, prati me, idemo ka svim ljudima ovamo, ono, tamo gradu. E, sad može upgrade, ako hoćeš da otvoriš. Možemo nitro da ubacimo. I hidrauliku. Nitro. Ne, hidraulika mi ne treba, treba mi nije. Opa, šta bi ovo? Teleportao su se nazad. Točku je menjamo. Samo što ne mogu da ih vidim, odavde moram se okrenem ovako. Eto. Pogrešno dugme. Shit. Da imamo šta ima. Šta je cool? Ovo je cool. Nitro, koji ali ubaci nitro hidrauliku. Ovaj treći. 10. Ubaci hidrauliku, mnogo lepše kad voziš se hidraulikom, vidjet ćeš. Okej. Okay. Ajde. Idemo ovamo, znam gdje su otprilike oni ljudi ovom tu gradu. I probaj kad... sviđa mi se nekaj... boja, sviđa mi se tvoja boja. Oh fuck, ono, pimpovali auto i sve, razumeš, ono, da, destroys. Čekaj, dokad traje ovaj nitro? Wow. To tako treba. Ajde. Evo ga neko. Hello, imamo bolji auto od tebe. Ne, zajebi njega, ajde idemo ovamo u grad. Ovamo drugi grad, su svi ljudi. Želim da vidim ljude, god damn it, come on. Ti kako hoćeš, ja sam pošao. Repair. Puca me čovjek. Puca te, onda ga zajebi, ajde. Jesi ti otišao pravo? Aha, teleport se više me na mapi otprilike, ne znam zašto sam skrenuo ovdje. Morat ću i ja da idem, repair. Repair. Ali više bih volao da imamo klasičnije malo šifre neke, ono. Brže mi je nekako dukucam. Hesojam. Ne, što deca kažu, ono. Hesozam. Hesozam, da. Hesozam. Nemam pojma da li idem pravim putem, apsolutno nemam pojma gdje se nalazim. God damn it. Šta to kijaš, ko? Mačka neka. Okej, znam, okej. Ajde, teleporti se do mene ako možeš ili nešto, vidi. Nek se. Oh fuck. Ma, Ovaj put bi trebao da me odvede, ovaj da. Nek se, tako. Ćao, nek se. Gdje si? Tu si. Tvojim kolima. Yeah. Šta ti to s energijom, nemaš energijom.
Sad ću imati još manje kad nas ti budeš vozio. Da, šta hoćeš bre, moj driving skill je top. 180 pičiš na sat, to ono. Fuck yeah. Uuu, oh shit, oh shit. Okej, ovo je malo... E, dobro, stao sam, daj. Ajde, stani, hoću da izađem, ženo luda. Wow, imam leptiricu na prozoru veličine moje šake. Aj, stvori auto svoj, ajde. Grit. Cheetah. Ne, pogrešan auto. Svoj auto pa idemo kad ljudima. ZR350, može. Okej, okay, ali idemo. Color, da mu metnem paint job. Stavi onaj odmalo, pro ono je dobro bilo. E, ovo je definitivna igrica koju mogu da zamislim serijal, da radim onako povremeno za zebancija. Da. Ovako će se zvati, za Treba si da uzmeš ovo za vožnju sa Nexenom. No, ok. Ajde, spravo. Uuu, gledaj ovo. Side skirt, wheels, nitro, Si vidio ti to? Yeah. Kad mu metnem auspu, mnogo jak. Ajde da ne čekaj ljudi. Ajde, ja sam spravan. Okej, okay, kreni. Nego šta sam teo kažem, da kako će se ovo zove? Zajebancija u GTA multiplayer zajebancija. Oh shit. Piči. Znam, ima. Ima ono sranje, bežim. O, prati me. Prati me raketa, holy da, shit. Da, vidiš na mapi. O, oh, fuck, iskočio sam iz auta. Dobro je. Oh, god. Da li mi auto čita i da ovo je bilo zajebano? Otkud mu RPG, mamo moj jebano? Gde si? Dokle si stigao? Dokle nisi stigao, evo te. Ne znam šta mi je bilo ovo. Teleportovao sam se negde, boga pita gde. Sad ću se teleportujem lepo gde su ljudi kao čovjek, da se ne vozimo sat vremena. Ajde, teleportuj se ovde gde sam ja, ovako na ovaj put ću se negde stvorim, pa ćemo odavde da krenemo. Nešto te ništa ne čujem, šta god da si uradio s mikrofonom, probaj da popraviš. Ali me sad čuješ možda bolje. Sad te čujem malo bolje, malo stih, ali nema veze, dobro. Ajde, dođi ovde gde sam ja. Aj, gde si? Vidiš me levo vamo na mapi, da je većina ljudi samo malo ispred da bi lepo ušetali, ono, sa stilom. Da, kliknuo sam na te... A, došao ti je lik, aha. Ko mi je došao, nije došao. Vrum, vrum, motherfucker. Ajde, let's go. Kako svi imaju RPG, na koga god naiđemo s kolima ili nekim drugim vozilom, on ima, da, da. Ima RPG. Ne znam, možda se rade neke misije da se dobiju RPG ili tako. Može biti. Idemo li levo ili pravo, ajmo pravo. Ja tebe pratim, pa ti vidi gdje god poželiš. Okej, okay, dok naiđemo na gomilu ljudi. Ja nemam pojma koliko dugo snimamo. 165. Koliko otprilike snimamo dugo mi ovo već? Ne znam. Ovdje ćemo. Oh shit. Nekako sam očekivao ovo. Uda. Jo, gazi ljude. Ma šta gazi ljude, oružje imam. Imam oružje, veso. Fuck yeah, ko? Imam oružje. Fuck yeah, zgađao sam ljude. Gdje si pokupio oružje? E, ovdje sad smo prošli pored oružja. Aj, dođi gazi možda ljude. Se stvori, dođi možda se Čekaj, stvori. Čekaj, gazim ljude, vrati. Sve izlaze iz autobusa. Znaš kako dobra stvar. I nemam pojma gdje se. Aj, dođi ako možeš ovdje. Ne, ja sam tamo gdje smo iskočili. Nema veze, ja idem sad pravo negdje. U, našao sam snajper, ne znam šta si ti našao. Nemam pojma, gdje si otišao? U radionicu sam otišao. Koliko ljudi ima, evo te, gazi ljude, gazi ljude. Joj. Evo me. Neko će mi ukrasti auto. Mogu li da zaključam auto? A nisi, jesi to ti, čekaj. Rozi auto, ko još vozi rozi auto? Kako mogu da zaključam auto? A tu si. A gazimo ljude, to. Fuck yeah. Da, ja imam snajper, tako da ću ja sa snajperom na ih. Ja imam oružje i ja, čekaj dosta imam. Ima arpit, beži. Sakrijem auto ovdje. Sakrijem auto i da ih rokam, imam oružje. 66 metkova, imam i motornu testeru sad, tako da ne znam. Čuvajte se, nek se ne. A ću ovog lika sa RPG-om. Ja ću ovog lika sa RPG-om. Mamo da mu jebe. Oh fuck, ajde. To.
Daj, rokno sam vidi, sebe. Vidi tvoju testeru. Aha, uzmi moju. O, ti je, what the fuck? Uzimaju ljudi, ima si Uzi. Kako tu uzmem ovo, what the fuck? Ovaj neki lik izgleda kao ona iz... Kod neka ona Maximum Armor onaj bre, kako se zove? Iz Crysisa onaj lik. Onaj kao nanosuit. Nanosuit ima, da. Okej, okay, kako tu uzmem ja sad ovo ovde? Šta, ne znam ni gdje si ti vrat, ja sam tamo gdje si umro, otprilike. Ne znam, sad ću ja da dođem do te... F1 mapa... Mapa... Čit se udalji malo od ljudi. Bože, nemam pojma gdje si. Stvorit ću se onda gdje sam se stvorio, bio malo pre pa ću doći. I create jedan... Hoću motor, uzmem. Bikes... Ups, totalno mašim drugi put. Bikes... Koji je beše najbolji? Jeste NRG najbolji, da? Evo NRG. Vidiš li me gdje na mapi ti uopšte? Jok. Ja sam tamo gdje smo se pucali. Ne. Šta voze ovo? Jedan me... Ubio te testerom. Ubio te testerom? Da. Ok, vidiš li me sad na mapi? Evo, u stvari nemaš pojma gdje sam, čekaj. Herb derp, kako ti objasnim gdje se nalazim? Ima džinovski avion u zgradi. Vidim, piše next. Džinovski avion stoji u zgradi tu gdje se ja nalazim. Tako, stvori se od, stvori se na motoru, se provozim. To. Stvori kod tebi, pušim za počelo. Jesi, to. Mogu i da pucam, da. Sina. Oh, shit. Fuck yeah. A, ne mogu, ne mogu. Oh. Može, da, to sam ti ja pričao, to sam igra sa videom. Ne to, nešto drugo pokušavam. Ajde, siđi s motora da ja vozim, a ti da pucaš od pozadi, da bi mogao da se okrećeš. Ajde, okej, samo sekund. Čekaj, ja se odmaknem od ljudi, pošto pomislit će neko da imamo cool motor možda. Parkiraj se, to dosta. Tako, kontejner. E, ali ako, ali da može neko me skine sa motora? O, ups. G, da, zaboravio sam da je G. Ajde. Sad probaj desni klik i treba da se pomisli. Mogu. Ono kao devojci kažeš ono, čekaj da te provozam na motoru, ono sedaš matice. Jebali smo. Čekaj da probam da puknem u onaj, u rezervoar tamo. Evo, čak sam ti na plažu izveo, nek se šta ćeš. Aj sad čekaj, stani. Puci ljude već, kakav rezervoar. Pa da eksplodira. U, vozi, beži čovječ. Ne! Šta radiš to? God damn it, what the fuck? Ne. Upuca se tu glavu. Čekaj, nooo. G. Nisam ti pogodio točak, daj nišan, jesam točak. Siguran sam da ih pogodio. E, pola helpe sam. Eno, imam neki lik ovdje. E, Prada ponosa. Ove nedelje. Gde? Ovdje? Pa vidiš na semaforu. Vidim. A eto. Fuck you bitches. Otkud ovo ovdje uopšte? O, čekaj. Pucaj. Daj, sad našao da repre... Gle, pokušava da to nadaš. Joj, stigli ga, moj. O, shit, beži! Fuck, ne na zgradu, goddammit. Ono, the bike forgot how to bike. Motor je zaboravio kako da motor. Of, ugledaj ovo. Ti se ovi avioni svaki dan ovako spuštaju sam. Dude. MTA je strava, brate. Aj desno ima neki lik, ja promo. To tako, ono, propneš se, znaš, ja češem pod dole glavom, ono. Češljaš mi kosu, jel? Što si se odmah kod mikrofona toliko? Si je prekrio ćebe, to mogu priznat. E, da. E, čekaj, aj, ovog možemo da skinemo, brate. Ajde, bre, next sin. What? Kako je to uspio? Ti vidio kako je skočio. Ja znam da skočim na bicikli, ne znam ovako.
Moje. Fuck you. Dobro ti mene će pre... Oh shit, beži. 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 Pokupio ništa. Ali, tako je meni bilo malo pre kad sam se sponovao, a te kaj dubijem ovog lika. Ne možeš ništa od toga pokupiš. A čekaj, taj laguje, aj zajebi njega, taj laguje. Beži, ajde, beži, uzeti motor. Čekaj, aj stani. Nema sve ono, beži, stani, ne mogu da se otpukuši. I date kako voziš, ne mogu da nanišarim koga. U, evo ga spam, tamo na evo, da pucamo ljude. Znaš kako nemoguće, sad gledam kako evo, se pute. Propinje. Znaš kako se propinje na nemogući način ova devojka. Pas. Beži, skinut će nas motora. Beži! Bežim. Zaglavio sam se. What the fuck? Ja sam... Gdje si ti? Nabavio sam novu ribu. Oh, yeah. To mačkice. To mačkice. Skini nas, ajde. Skini nas. Da li mogu dupu sam nju? Čekaj, gdje si? Pojma nemam, gdje ste vi? Evo nas ovdje. U, evo ga ona izde. Skinem s motora, skinuo sam s motora, ajde, sedaj. What? Gdje si? No. Beži s mog motora, kuru. Gledaj, sad imam... Sad odjednom imam pri... Uuu, imam oružija, dosta. U, tu si, ne mene. Na mene si nakačio. Haha, jesi umro? Ne. Joj, imam najbolje oružije, brate. Pazi da ne umreš. Oh yeah. Pazi da te neko ne ubije tu. Gledaj, došao lik, tuče me rukom. Ti čora, brate. Ti normalan lik, a? Ja ću se sakrem ovdje gore. Da ti ne mogu s ovim dubijem nikoga, ja navim kora. Što sam uzeo to? Što, brate, na šta imam, na šta imam sve? Evo ga. I što laguju likovi, čovječe. E, Miloš mora, naravno, da mi zanovete, da mi kaže kako si igrati. O, zakačio sam na lika, zakačio sam bio na lika, ono. Gdje si ti? Evo, kačim na likove ove. A daj, znaš koliko mu fali dume, sad ću ga skinem. Čit. Brate, što ne umire kod čovjek? Ništa, ja ću bacim još jednu bombu na njega. Oh fuck, no! No! Špricu mi health ostala. Nemoj da izgoriš, nek se... Oh, health. Uf, dobro. Ja sam sad na jednoj planini. Okej, ja ću ovdje da ređam ova sranja na ljude. Da vidim gdje si ti u prilike. O, to. Na spawnu si odbaka. Na spawnu ređam. A šta, izgubio sam sva oružja, no. A nisam, tu su. The fuck. Ovo je neki bug, da te stvaraju mi se oružje i nestaju. Na kojoj si planini, ja dođem do te? Sad ću da odim na planinu, evo. Tačno. Čekaj, jebeše to, samo da... Gdje si, nešto te ne vidim baš, oh shit. Oh shit, valjalo bi da napunim energiju. O, zvoni mi telefon, klasika. Vjerojatno me zove drug. Nikola. Sačekaj, te se javim. To, oh yeah. Izvinite zbog kratkog prekida, ali ovo je pa dobro. Ali, zvao me Nikola i sad ću idem kod njega gledam film neki, oh shit. Imaš li ono Nofall, imaš, okej. Naravno. Mi se vozimo na romantičnom... Jednom danu, ne romantičnom, ne znam šta se to da kažem, nema veze. Nema veze sa srpskim. Idemo na romantičan piknik. To će te uvedemo ovdje nek se. Vidite, to je naša kućica. Kakvi su ovo radio stanice? Zajebira. Možda ugasiš ako ti nes, ako ti smetuje. Čekaj, ništa ima odvozi. Nope. Yeah. Nope, gasimo muziku. Ništa, sad ćemo privesti ovaj snimak od prilike kraju. Ako se nekom ovo svidjelo i želi da vidi još, a možda ćemo snimiti još. Ovo će vjerojatno biti kao prva epizoda. Hoćemo još snimiti još. Snimat ćemo još ovako zebancije u San Andreasu. Imaćemo specijalne goste posle. Specijalne goste, da, i čim se oni vrati, ćemo druge modove. Ovo je najklasičniji, običan GTA San Andreas mod. Bukvalno zamislite mapu San Andreasa sa gomilom ljudi. To je poenta bila ovoga. Snimit ćemo u buduće još neke modove, tipa deathmatch mod i slično. Pa ćete vidjeti i to uskoro. Pod uskoro, kažem, u narednih mjesec dana je bar će biti jasno. Šalim se, bit će snimaka. Nadam se da je lepo ispalo ovo, napravili smo moj test, valjda valja snimak. Imaš li ti šta kažeš, Veso?
A, imam da kažem da svako ko ima San Andreas neka obavezno ode i downloaduje MTA. Link će biti u opisu videa, je li tako? U stvari neće biti. U stvari MTA hoće biti, ali San Andreas neće biti u opisu videa. To mogu samo da vam pošaljem u privatnoj poruci zato što ne želim da izgubim partnerstvo zbog zbog ilegalnih stvari u mojoj deskripciji. Arr. To će biti sve za ovaj snimak, mi smo bili Veseli i Nexen. I do sljedećeg puta. Goodbye. So give me reason to pray.